Agamemnonove priče. Tajna mrtvačkog kovčega. Ko je ubio devojku Maru? Priča Ace Radakovića. U avgustu 1971. godine 3 mrtvačka sanduka stigla su iz Minhena. U svakom po jedna devojka. 2 su umrle od metka. 3. sa konopcem oko vrata. Prva je Mira iz Splita. Za sad prezime joj se ne zna. Druga je Katica iz Varaždina. Ne zna se ni njeno prezime. 3. ona što je umrla sa konopcem oko vrata, zove se Mara Vasiljević i pre 22 godine rođena je u Gornjoj Slatini, selu na desnoj obali Save, blizu Šamca. Ove 3 mrtve devojke imaju nešto zajedničko. Sve 3 su bile mlade i lepe. Sve 3 su otišle na rad u Nemačku. Sve 3 su radile u restoranima i hotelima i sve 3 su se vratile kući u limenim, zaletovanim mrtvačkim sanducima. Ni o jedne smrti ne znamo mnogo. U stvari, znamo suviše malo. Najviše o tamnokosoj, visokoj, dugonogoj Mari Vasiljević. Mara je maturirala prošle godine u Gradačcu, u gimnaziji Hasan Kikić. Želela je da studira germanistiku. Njen otac Petar želeo je da mu kći bude lekar. Kažu u selu, kad Petar nešto reši, tako mora biti. Otac je ipak popustio kćeri. Dobro, Maro, rekao je Petar. Kako seješ, tako ćeš žnjeti. Povešću te sa sobom u Nemačku. Otac Petar je naime već 2 godine radio u Nemačkoj u jednom građevinskom preduzeću kod Minhena. Mara je marta meseca prošle godine došla ocu u Nemačku. Kada je odlazila, rekla je momku koju je prosio: mlada sam za udaju. Volim te, ali dok ne završim fakultet neću se udavati. Posle ću misliti na dom i porodicu. Hoću da budem svoj čovek. Otac je našao ćerki zaposlenje u motelu Vitalis u 13. četvrti Minhena. Mara je u početku radila kao sobarica. Mara je stanovala u hotelu Vitalis. Otac ju je gotovo svake subote posećivao. U aprilu Mara je dobila jednonedeljno odsustvo. Došla je u Slatinu. Donela je poklone majci i braći, Milošu i Stanku. U drugoj polovini aprila Mara se vratila u Minhen. Očekivala je da će otac već prve subote posjetiti da je vidi i da čuje novosti iz zavičaja. Petar nije do kraja maja došao da vidi svoju kćer. Nije mogao. Premestili su ga na drugo gradilište u Obriht. Prvih dana maja Mara je poslala pismo majci Sari. Šaljem ti, draga majko, ovu staru lampu i ove šoljice za kafu. Kupila sam još neke stvari za vas, za brata Stanka i naročito za bracu Miloša. Kupila sam i za sebe, za buduću kuću, 2 divne zavese. Uskoro ćemo se videti. Majka Sara se zabrinula za muža. Vratilo se pismo koje mu je napisala. Vratilo se i drugo. Napisao je ćerki pismo da javi šta je sa ocem, jer se otac ne javlja. To pismo se nije vratilo, ali nije bilo ni odgovora. Napisala je i drugo. Mara se opet nije javila. Napisala je u drugoj polovini maja i 3. pismo. Ponela mi se Mara, gorko je pomislila majka. Nakupila marke, pa zaboravila na nas rođene. Petar Vasiljević dobio je odsustvo tek krajem maja. Na povratku kući svratio je u Minhenu u hotel Vitalis da svojoj ljubimici Mari donese poklone koje je davno obećao. Zlatnu narukvicu, prsten i minđuše. Bilo je to 30. maja. Ušao je u Vitalis. Je li Mara gore? Upitao je portira.
Mara? Udala se Mara, odgovorio je portir. Petar je to smatrao šalom. Ustrčao je u stepenice i zakucao na vrata ćerkine sobe. Ukazalo se lice nepoznate žene. Ja sam Marin otac, rekao je Petar. Gde je Mara? Mara je otputovala u Jugoslaviju, rekla je nepoznata žena i pred nosem mu zalupila vrata. Petar se spustio u restoran. Šta je s Marom? Zapitao je čoveka koji je tu poslovao, a koga je od ranije poznavao. Gde je? Mara je poginula, rekao mu je čovek i izgubio se. Zbunjen, van sebe, došao je u minhensku policiju. Pitao je za kćer. Prvo su mu pokazali fotografije nestalih Jugoslovenki. Među njima nije bilo Marine. Moja kći je ovde u Nemačkoj, rekao je Petar. Znam da nije otišla kući. Policijski službenik je prekopavao po dokumentima. Mara Vasiljević, rođena 1949. Zar ne? Zapitao je policajac. Je li ovo njen pasoš i članska knjižica Komunističke partije Jugoslavije? Da, to je moja Mara, rekao je Petar. Gde je? Obesila se u svojoj sobi između 4 i 5 časova ujutru. Otac se onesvestio. Kad se pribrao, dali su mu žensku torbicu i 8 cigareta. Ovo je pripadalo vašoj kćeri, gospodine. Sara Vasiljević primila je telegram da stiže telo njene kćeri, ali ne od muža Petra. Ne zna od koga. Od Petra ni traga, ni glasa. 4. juna u Slatinu su stigla kola sa 2 mrtvačka sanduka. Bila su 3, rekao je sprovodnik majci Sari. U jednom je bila Katica. Ona je otišla za Varaždin. U ovom je vaša Mara. Ovaj 3. produžava za Split. U njemu je Mira. Zajedno su stanovale i zajedno se ubile. To je sve što znam. U kući Vasiljevića okupila se gomila meštana i dvorište je bilo prepuno. Gde je Petar, upitao je neko Saru. Šta znam? Šaptala je izbezumljena majka. Šta znam ja? Limeni kovčeg s Marom položili su na kauč. Majka je obilazila oko njega. Kako je Mara mogla da stane u taj sanduk? Beživotnim glasom pitala je majka. Bila je visoka koliko i Petar. Dok je bila živa nije se mogla ispružiti na tom kauču. U tom je pred kućom zatrubio taksi. Izađe Petar iz njega. Izgleda kao da je šenuo, pričala je majka Sara. Zapevajmo, ljudi, viče Petar. Daj da nazdravimo za srećna povratka. Pozvao je ljudi u gostionicu. Bio je bled u licu kao vosak, oči mu razrogačene. Sara mu je rekla da je Mara, njihova Mara, mezimica, u sanduku. Kakva Mara, kakvi bakrači, vikao je Petar smejući se. Počeo je iz džepova da vadi zlatni nakit i navalio da ga stavlja na mene. Pre nego što smo Maru sahranili, pop je tražio da otvorimo sanduk, da se uverimo da je Mara u njemu. Petar je pobesneo. Ja sam kao momak po trojicu obarao. Ko otvori sanduk, gotov je. Vrlo važno Mara, šta će nam kog vraga Mara? Trućao je svašta. Smejao se, hteo da igra. Na sahranu nije otišao. Sara Vasiljević ne može da objasni šta se dešavalo s njenim mužem. I sutradan je bio kao sumanut. Nije jeo, malo je pio. Samo cigaru nije iz usta ispuštao. Hteli smo da ga vodimo lekaru. Ja sam pri svesti Boga vam Bogovog. Vi ste za lekara, a ne ja. Vikao je Petar, smejao se i bez ikakvog razloga otvarao i zatvarao fioke po kući. Raspakovala sam njegov prtljag. 6 kofera je doneo. U njima nekakvi dronjci, lonci, tepsije. Otkud ja znam čije je to, moje nije, govorio je. 4. dana ga je naš rođak Jovo odveo lekaru u Šamac. Posetili smo tog lekara, doktora Antu Mojića. Bio je drogiran, rekao je doktor Mojić. Ne znam kojom drogom, jer nisam bio u mogućnosti da obavim analizu.
Mislim da je to bila droga koja se uzima u cigaretama. Možda i nešto kao morfin. Imao je sužene zenice. Bio je bled u licu. Drogiran svakako. To kao lekar mogu sa sigurnošću da tvrdim. Nije znao kako je doputovao iz Minhena. Komu je kupio kartu i koga je ubacio u voz. Nije znao da se iz Vinkovaca dovezao taksijem. Pričao je sasvim nepovezano o nekakvoj mafiji, o tome da je nešto popio u minhenskom motelu, da mu je neko tamo ponudio cigaretu, da su mu dali 8 Marinih cigareta u minhenskoj policiji, da mu je neko davao injekcije. Dao sam mu lekove i on se posle nekoliko dana smirio, ali nikako ne može da se seti šta se zbivalo od trenutka kada je čuo za smrt svoje ćerke, do nekoliko dana posle povratka u Slatinu. Ko zna da li će se ikada i setiti. Ubeđen sam da je neko vrlo smišljeno drugirao Petra Vasiljevića. Kada je najzad došao svesti, upitao me je žalosno. Zašto me niste vezali kad ste videli da sam skrenuo, pa otvorili sanduk? Pošao je u SUP u Šamac i od načelnika Đuke Petrića tražio dozvolu da otvorimo grob i vidimo da li je u njemu Mara. Pitao se zašto mu u Minhenu nisu dali da vidi Marin leš. Pitao se kako je moguće da niko u motelu Vitalis nije primetio da Mare nema danima, a da je njena soba zaključana. Ko je primao Marina pisma? Komu je pričao da su Mira iz Splita i Katica iz Varaždina stanovale u poslednje vreme sa Marom? Kako to da su se u isto vreme 2 devojke ubile iz pištolja, a da se Mara obesila? Zašto niko u motelu Vitalis nije hteo ništa određeno da mu kaže? Kad se oporavio od svega što je doživeo, Marin otac Petar Vasiljević otišao je u Bosanski Šamac i zamolio načelnika SUP-a Đuku Petrića. Otvorite sanduk. Mislim da u njemu nije moja Mara. Ona nije imala razloga da se ubije. Pored toga, sanduk je suviše malen da bi u njega mogla stati Mara. Visoka je gotovo kao ja. Ona se nije mogla ispružiti na kauču, a onaj sanduk je stao na kauč, rekao je otac. Načelnik mu je obećao da će učiniti šta može, ali da leš sme iskopati i ispitati samo stručna komisija. Petar nije imao mira. Nije hteo da čeka. Jedne noći sa susedima Jovom Jovanovićem i Stevom Bogdanovićem u ponoć je došao na groblje. Raskopali su grob, izvadili sanduk i otvorili ga. Leš se već gotovo sasvim bio raspao, ali se Petru i tim ljudima koji su prisustvovali tom stravičnom noćnom iskopavanju učinilo da u sanduku nije Mara. Mara je imala dugačku tamnu kosu kojom se ponosila, a Leš je imao kratku, svetliju kosu. Mara je bila vitka i visoka. Leš se ocu i ljudima oko njega učinio kratak i zdepast. Mari je nedostajao samo jedan zub u gornjoj vilici. U glavi mrtve devojke nije bilo ni jednog zuba. Rekli su mu da se Mara obesila, a Leš je imao sasečene prste na rukama i ranu na licu. Meni nisu dali da odem i vidim šta je u sanduku, priča Sara. Kad se vratio, rekao mi je: Saro, mislim da ona u sanduku nije Mara. Ako ipak jeste, ona se nije sama obesila. Neko joj je izbio zube, prsti su sasečeni, nema nosa. Neko ju je ubio, i to zverski, pa je obesio da prikrije zločin. Kao kroz maglu se sećam priče o nestalim devojkama u Minhenu. Idem u Nemačku. Saznaću ko je ubio našu Maru, onu Miru iz Splita i Katicu iz Varaždina. Saznaću šta je istina. Ili se neću ni vratiti. Petar je otišao u Minhen. Da li će saznati gde je bio drogiran? Da li će saznati zašto su u motelu Vitalis tajanstveni? Odgovor je u Minhenu, u Vitalisu i u njegovoj okolini. Šta se to desilo sa Katicom, Mirom i Marom? Otac je otišao. Sumnje su ostale. Pozvali smo sekretarijat za unutrašnje poslove Varaždina. Jovo Dupar nam je rekao: sećam se da je u junu iz Nemačke došao mrtvački sanduk u kome je bila neka mrtva žena. Odvezen je prema nekom selu u pravcu Vinice.
Mi nismo imali potrebe da se za taj slučaj interesujemo, pa ne znam kako se zvala umrla žena. U splitskom SUP-u za sad nismo mogli ništa saznati o Miri. Pretpostavlja se da je ona iz okoline Sinja. U Slatini smo tragali za ljudima koji rade u Nemačkoj. Našli smo jednog čoveka koji je poznavao Maru godinama i koji je imao prilike da je sretne u Minhenu. On nam je ispričao. Ime mi ni slučajno ne spominjete. Vraćam se u Nemačku sa odsustva. A tamo treba uvek biti na oprezu. Držati jezik za zubima, gledati svoja posla i čuvati glavu. Poznajem hotel Vitalis u kojem je Mara radila. Video sam da se tamo okupljaju ljudi s parama. I za mene bar sumnjivi ljudi, a ne radnici pečalbari kao što sam ja. Čuo sam da se tamo mogu nabaviti droge i ljubav za novac. Pričali su mi kako su tu u blizini, u kantama za smeće, pronašli 3 udavljene Italijanke. Ne znam šta bi Maru moglo da natera da se obesi. U svakom slučaju, jedino nešto vrlo strašno. Kad sam došao na odsustvo, bilo je to upravo kad su iskopali Maru i otvorili njen sanduk. Mnogi su pričali da u sanduku nije Mara, nego neka druga, rastom mnogo niža i mnogo deblja žena. Koliko ja mogu da procenim u čitavom tom žalosnom događaju, glavnu ulogu su odigrale neke mračne sile, bez obzira na to da li se Mara sama obesila, da li su je ubili ili u grobu uopšte nije Mara. Saznali smo da u izveštaju Minhenske kriminalističke policije, koji je dostavljen Jugoslovenskom konzulatu, piše da je Mara Vasiljević sebi oduzela život vešenjem u svojoj sobi. Gazdarica je njen nestanak prijavila tek 17. dana nakon toga. Leš nesrećne devojke bio je već u fazi raspadanja. Nema sumnje da je oduzela sebi život. O razlozima koji su Maru naterali da se obesi, za sad nismo uspeli da saznamo ništa. Po onome što su nam rekli, Mara nije stanovala sa Katicom iz Varaždina i Mirom iz Splita, a ne zna se ni da li je poznavala te 2 Jugoslovenke koje su takođe tragično završile u Nemačkoj. Saznali smo da naša predstavništva u Saveznoj Republici Nemačkoj često, da bi uštedela, pošalju za Jugoslaviju preko nemačkih prevoznika ili grobarskih preduzeća 2, 3 ili više sanduka zajedno. U mnogim od tih sanduka prevoze se tela naših građana što nisu umrli od neke boljke, nego su život izgubili usled raznih nesrećnih slučajeva na radu, od kojih su mnogi obavijeni velom tajne. Zatim oni koji su nađeni u kanalima, na smetlištima sa ranom od gvozdene poluge, noža ili metka, koji su na čudan način ispali iz voza ili su iz ne sasvim objašnjivih razloga oduzeli sebi život. Da li je u sanduku na groblju u Slatini Mara Vasiljević, Mira iz Splita, Katica iz Varaždina ili neka 4. žena? Ne znamo i bez pomoći nadležnih nikada nećemo saznati. Šta je Mara doživela za 2 meseca boravka u Nemačkoj? Kako je živela, šta je radila, s kim se družila? Ni to za sada ne znamo. Pokušat ćemo da i na ta pitanja dobijemo odgovore u Minhenu. U svakom slučaju, mrtvački sanduci koji nam dolaze iz inostranstva navode na razmišljanje. Pošli smo za Petrom Vasiljevićem u Minhen. U firmi Antikor, gde je ranije radio, nismo ga našli. Prekoračio je, posle tragičnog događaja, vreme odsustvovanja, pa je dobio otkaz. U konzulatu su nam rekli da ih je posjetio i raspitivao se imali čega novog u vezi sa smrću njegove kćeri, ali nisu znali da nam kažu gde se sad nalazi i gde radi. Potražili smo ljude koji ga poznaju. Na Minhenskoj železničkoj stanici, sastajalištu mnogih Jugoslovena koji rade u glavnom gradu Bavarske i dočekaju sve vozove iz Jugoslavije da bi saznali vesti iz zavičaja, došli do novina, dočekali prijatelje i poznanike. U Birštube, pod stanicom za Štarenberg, našli smo Miloša Jovanovića iz Bosanskog Šamca.
Znam dobro Petra, rekao je. Često sam s njim sedeo ovde na stanici. Jednom je bio s Marom. Ništa nije uspeo da sazna o ćerkinoj smrti. Još je izgubljen. Pričao mi je da je išao u policiju, ali da nije mogao ništa saznati. Rekli su mu samo da se ubila zbog nesrećne ljubavi i da se to vidi iz oproštenog pisma koje je za sobom ostavila. Rekao mi je da nisu hteli da mu pokažu to pismo. Petar je ubeđen da Mara nije doživjela nikakvu ljubavnu tragediju zbog koje bi se ubila. Nije prosto imala vremena za to. Mara nije bila nesnalažljiva, labilna devojka. Petra nisam video već nedelju dana, kao da je u zemlju propao. Bojim se da ne napravi neku glupost. On je ubeđen da su Maru ubili. Pridružila su nam se još dvojica Bosanaca. Razgovor je potekao o mrtvačkim sanducima koji u priličnom broju odlaze za Jugoslaviju. Nerado su, uzdržljivo o tome pričali. Tek kad su saznali da se za 2 dana vraćamo nazad u Jugoslaviju i kad smo im obećali da nećemo pominjati njihova imena, ispričali su ono što su znali i što ih uznemirava. Neko vreme smo ispadali iz vozova vraćajući se kući, rekao je čovek zaposlen kao tesar u olimpijskom selu. Prosto tako ispadneš pod uticajem alkohola. Jedan moj zemljak je tako završio. Pre toga se jednom počupao ovde na stanici sa nekim emigrantima koji su ga napali što čita komunističke novine. Nije hteo da kupi ustaški list. Pre nekog vremena našli su jednu našu curu udavljenu u Izeru, reče Miloš. Koliko sam čuo, izveštaj je glasio da je sama sebi oduzela život. Ko zna? Često se govori da je neko od naših sam oduzeo sebi život. Ne ubijaju se ljudi tek tako. Ko ne može ovde više da izdrži, taj se ne ubija, nego skupi marke koje je zaradio, pa put pod noge i natrag u Jugoslaviju. Svakakvih bandi ovde ima. Tesar je sočno opsovao. Moraš da paziš šta govoriš, pred kim govoriš i kuda se krećeš. Ovde u Minhenu ima 200 kafana koje drže Jugosloveni, od kojih su mnogi postali emigranti. U nekim od tih kafana ne smeš da se pojaviš ako misliš da kažeš da si Jugosloven. Jednog mog druga su prošle nedelje u jednoj kafani u Pazingu izboli noževima jer nije hteo da pljune na svoj crveni pasoš. Miloš i njegovi drugovi dosta su nam ispričali o nezgodama na radu, ubodima nožem, bokserima, pištoljima. Kad se Ausländeri obračunavaju među sobom, policija nije mnogo zainteresovana, kaže tesar. Samo ako slučajno stranac dirne Nemca, reaguju oštro i brzo. Neka kaže ko šta hoće, mi smo ovde za njih nužno zlo i ja im baš mnogo ne zameram. Zato treba gledati svoja posla i paziti s kim se mešaš. Kad nismo mogli da pronađemo Marinog oca posle razgovora sa njegovim prijateljima, otišli smo u hotel Vitalis gde je radila i umrla Mara Vasiljević. Osmospratni hotel Vitalis u Kati Kobus ulici u blizini olimpijskog sela je u stvari vrlo modern hotel luksuzne kategorije sa barom, salonima, snack barom, restoranom, sopstvenim parkiralištem i svim onim što jedan savremeni hotel u gradu gde će se održati olimpijada treba da ima. Na parkiralištu smo videli priličan broj automobila, uglavnom velikih i luksuznih, sa registracijama raznih zemalja. Bilo je tu i nekoliko automobila sa Bliskog istoka. Bar je bio diskretno osvetljen. U jednom uglu sedela su 2 tamnoputa čoveka srednjih godina sa 2 mlade žene, koje su izgledale kao da se spremaju da se pojave na nekoj revi pop mode. Da niste Jugosloven, upitali smo mladića za šankom. Nein, ich bin Grieche, rekao je tečno nemački. Rade li ovde Jugosloveni? Ne, rekao je. Da li ste poznavali devojku po imenu Mara? Ne. Koliko ja znam, ona ovde ne radi. To je ona što se nedavno obesila na vašem tavanu.
Nisam dugo zaposlen ovde, odgovorio je. Izvinite, imam posla. Portiru smo postavili isto pitanje. Ni on nije znao ništa da nam kaže. Bilo nam je jasno. Niko u hotelu ne želi da priča o lešu jedne devojke koja je ovde radila, pa zatim 18 dana visila obešena na hotelskom tavanu. Hotel Vitalis je izgleda mesto gde svraćaju oni koji se voze luksuznim automobilima i imaju debele novčanike. A gde u ovom suludom svetu svraćaju oni, može se svašta dogoditi. Nastojali smo da u policiji saznamo nešto više o sumnjivoj smrti Mare Vasiljević i da doznamo ko su Mira iz Splita i Katica iz Varaždina. Mislili smo da ćemo moći da utvrdimo i šta piše u 2 oproštena pisma koje je za sobom ostavila Mara i da li su grafolozi utvrdili da ih je stvarno napisala Marina ruka. Izveštaj smo poslali vašem konzulatu, rekli su nam. Samo ovlašćena lica mogu dobiti uvid u sudska dokumenta. Takvi su propisi. U izveštaju konzulatu policija je napisala da je Mara Vasiljević oduzela sebi život vešanjem, da je za sobom ostavila 2 pisma u kojim je nekim svojim drugaricama napisala da neće više da živi. Izgleda, kako se kaže u izveštaju, da je razlog zbog čega je Mara sebi oduzela život ljubav, da je devojku ostavio momak koji se s njom zabavljao. Kaže se još da je uprava hotela obavestila policiju o nestanku Mare Vasiljević tek posle 18 dana. Kad su Marin leš našli na tavanu, već se raspadao. U izveštaju nema prepisa tih oproštenih pisama, niti je pomenuto da li su se njima pozabavili grafolozi. U konzulatu nismo mogli da saznamo ko su te Marine drugarice kojima je napisala oproštena pisma, niti ko je momak zbog kog je sebi oduzela život. Raspitali smo se kakve su formalnosti potrebne kad se iz Nemačke upućuje u Jugoslaviju mrtvački sanduk sa čovekom koji se ubio ili ga je neko ubio. Nisu mnogo komplikovane. Policija obavi uviđaj, istraži slučaj, napiše izveštaj, izda sprovodni list, mrtvački pasoš, drugim rečima, pa se naš konzulat pobrine da nađe prevoznika koji će mrtvački sanduk, limen i zaletovan prevesti u Jugoslaviju. Takvih mrtvačkih sanduka ima, nažalost, dosta. Često mrtvaci nemaju nikoga ko će za njih platiti prevoz. Konzulat onda mora da plati. Kada 2, 3 pa i više sanduka u isto vreme treba da krene na žalosni put, a to se događa vrlo često, štednje radi isti prevoznik jednim kolima prevozi po nekoliko mrtvaca. Ekspeditivni i pedantni minhenski prevoznik Herr Mayer je posle nekoliko rečenica telefonskog razgovora uneo tračak svetlosti u misteriju oko mrtvačkog sanduka na Slatinskom groblju. Trenutak, rekao je, da pogledam u arhivu. 4. juna, tačno, Mara Vasiljević, rođena 1949. oduzela sebi život, odvezena u Slatinu. Tu su bila još 2 sanduka, Herr Mayer, devojka po imenu Katica iz Varaždina ili njegove okoline i devojka po imenu Mira iz okoline Splita. Šta znate o tome? Moment. Es stimmt. Za njega su mrtvački sanduci roba kao svaka druga roba koju treba prevesti. 4. juna. Da, evo je. Nije Mira. Zove se Milka Ramljak, rođena 12.1.1947. u Siveriću. Nju smo prevezli zajedno sa Marom Vasiljević. Za 3. Katicu, ne znam. To nije bio moj posao. Možda je i ona prevezena 4. juna. Moguće. Posla ima dosta. Herr Mayer je smatrao da sanduci nisu mogli biti zamenjeni. Na svakom se nalazila cedulja sa imenom. Pa nije valjda neko zamenio te cedulje. U svakom slučaju bio je precizan. Posle obaveštenja dobijenog od prevoznika, saznali smo kako je izgubila život Milka Ramljak. U njenoj smrti nema misterije. Nju je izbo nožem i ubio njen ljubavnik. Milka Ramljak je rastom bila niža i punija od Mare. Milka je umrla iskasapljena nožem. Nije ni malo neverovatno da je Mara sahranjena u Siveriću,
a Milka u Slatini. Možda se otac Petar ne vara. Ali ostaju pitanja. Da li se Mara obesila zbog ljubavi? Gde je momak zbog koga je, kako kažu, oduzela sebi život? Kako je drogiran Petar Vasiljević? Ko je u metalnom sanduku u Slatinskom groblju, a ko u Siveriću? Jedna naša mlada devojka umrla je u Nemačkoj, a niko od naših nije se potrudio da utvrdi zašto i kako je umrla. Misterija ostaje misterija.